Nekada se u selima u Srbiji kuhinja nazivala kuća, a ognjište je bilo to gde su se okupljali svi ukućeni i gde su provodili skoro čitav dan zajedno. To su bila neka lepa srpska vremena i lepa srpska tradicija koju smo danas verovatno zaboravili, ali me je to podstaklo da danas napravimo emisiju upravo o srpskim jelima, o srpskim tradicionalnim jelima, o srpskoj kuhinji i svemu ostalom što činite neke lepe stare dane. Mislim da nemam boljeg sagovornika na tu temu od današnje gošće Nataša Vitezović. Poštovanje. Dobrodošla u Mr. Kitchen kuhinju. Bolje te našla. Reci mi, Nataša, ti si vlasnica i autor bloga Kulinarije, jel tako? Tako te internet svet poznaje. Tako me poznaju ljudi sa interneta. Evo nekih 8,5 godina sam već na tom blogu, na tom nekom mom mestu, da tako kažem, koje u stvari odiše svim onim što ja privatno volim. Znači, to su neka domaća jela, domaći ukusi, poznate namirnice i upravo ta neka tradicija koja je pomalo zaboravljena. Znaš šta je meni bilo fascinantno? Ja sam naravno čitao tvoj blog, lajkujemo se na Instagramu, obavezno lajkujte Kulinarija Instagram. Ono što mi je bilo strašno interesantno, ono što sam pročitao, jeste da si ti još kao jako mala devojčica znala da napraviš gibanicu. Koliko si godina uopšte imala tada i kako je ta gibanica izgledala uopšte? Ta gibanica izgledala, ne da se hvalim, ali izgledala je zaista kao i mamina gibanica. Znači, odlična je bila. A imala sam 8,5 godina, ajde da kažemo, neka bude i 9. Ajde, sad ne bude da sam ja bila wunderkind. Tako da volim ja da čačkam po kuhinji bilo što je tako od uvek bilo, znači od malena. I sećam se da svaki put kada bismo otišli u selo i baba bi mesila hleb u velikim vanglama, znači uvek bi komad testa dala meni i ajde naleti sad mesi sama, ona veliku vanglu. Koliko si godina tad imala? Pa imala sam 3-4 godinice, znači čisto nešto. Pa da, da mi bude zanimljivo i onda je ona našla način kako da ja budem mirna, da ona odradi posao, a da ja nađem neku za animaciju i da nešto učim. Znači, generalno ta ljubav prema tradiciji i srpskoj hrani potiče iz porodice. Iz porodice, da, svakako. A reci mi, tvoj odnos prema savremenoj hrani, ja sam video da ti voliš savremenu hranu, da ti voliš to da pogledaš, ali ipak se vraćaš korenima. Ja sam iskrena po svakom pitanju, a što se hrane tiče pogotovo, tako da ja mogu da probam sve, ali ne znači da ću da se prešaltam pošto potu na neke nove namirnice, ukuse, još to, ako mi ne odgovara. Ako mi to odgovara, naravno, obogatim jelovnik sa nekom novom namirnicom. To je bio slučaj sa indijskom kuhinjom. Naprimjer, ja sam pre jedno, boga mi sad, 20 godina, se prvi put susrela sa ukusima pakistanske, odnosno indijske kuhinje. Tu postoje znatne razlike, naravno, indijska kuhinja po regionima varira sama po sebi, a kamoli, znači, pakistanski taj deo, gde sam sarađivala sa pakistanskom porodicom i onda su oni, kad smo se posjećivali tako, pripremali sva ta jela. Tad sam probala prvi put kari. I? I bila sam oduševljena, znači pileći kari, ja nisam mogla da verujem šta jedem. I onda naiđem na semenku kurkume, crne kurkume i pomislim, Bože dragi, buba švaba. Dobro, ja mislim da indijska hrana baš nije toliko strašna. Ja obožavam azijsku hranu generalno. Naravno. Ali ne znam kako stojiš sa smutijima. Ja sam ti danas pripremio, to jest pripremit ću ti jedan čokoladni smuti. Je li ti to okej? Pa pazi, gde čokolada ne može da ne valja, tako da slobodno, slobodno. Okej, namirnice za ovaj čokoladni smuti upravo sada vidite na ekranu. Dobro, ovo što sada pravim, ovo je jedan zdravi čokoladni smutit. Stavit ćemo nešto malo crne čokolade, ona ima nekih 90% kaka, dakle prilično je gorka. Ali za sve to koristim ovaj moj super pomoćnik iz Senkora. Videli ste namirnice koje su sve potrebne za ovaj smutit, samo ćemo ih ubaciti unutra. Dakle, jedna banana koja je uvek potrebna da bi dala kremastu strukturu smutiju. Avokado, znate kako se ljušti. Samo uzmete, ako je dovoljno zreo, kašiku. A taj je, boga mi, dobro zreo. Ovo je odlično zreo i bit će super. A tek će onda da posebnu kremastu strukturu našem smutiju. Jedan ceo avokado, ja sasvim dovoljan. Bademovo mleko stavljamo posle toga i urme. Urme stavljaš onoliko koliko tebi prijaju. Recimo, mislim da za nas dvoje je dovoljno, recimo, 3 ili 4 urme, jer su one prilično slatke. Čekaj, prvo da provam koliko su slatke. Ajde. Pazi, nemamo više. Stavljamo 4. Stavi 4. To je to. I stavljamo bademovo mleko.
I ono što nam je ostalo sada jeste da izmutimo naš smuti. Inače, bademovo mleko možeš da doziraš, recimo možeš da staviš manju varijantu pa da ga jedeš, manje bademovog mleka pa da ga jedeš kašikom, da bude kao neki puding, da? A u stvari da, kao kašica, a pošto nas je dvoje, sada pravimo smuti. I Senkor kreće sad. I to je to. Ništa lakše. Doručak je spreman. Samo nam je bude smuti pa prospi. Ja, znaš šta, kako stojiš sa tim receptima smuti pa prospi? Oni su meni najjednostavniji i najbolji na svetu. To je uvek kecu rukavu, to zna se. Imam i ja to kod kuće, kad nešto ne mogu, kad nemam vremena, kad mi se ne kuva, ja oslonim se na par recepta. Ale, molim te, pogledaj strukturu ovog napitka. Dakle, to je ono što sam ti rekao, možeš i kašikom da ga jedeš. Ja bi ovo kašikom. A možeš, evo imamo i kašikice, možeš kašikom, ali ono što sad nedostaje da stavimo jeste i seckana crna čokolada. To ćemo na brzinu. Pošto ti voliš mnogo čokolade, ja ću. Pa volim. Pa volim i ja, šta ću. I to spada u onaj cheat day. Jel ti imaš one cheat day-eve? Meni svaki dan cheat day-eviš. Svaki dan ti je valijući dan. Nisam jako ti toliko zdrava, iskreno i sve to. E, super. Onda za tebe puno čokolade. Wow! A, kako izgleda? Fenomenalno. Ali stvarno super izgleda. Ali stvarno super izgleda. Možemo da probamo. Evo, izvoli kašikicu. Naravno. I mislim da je super. Hvala. Dobar. Ajde, živeli. Živeli i mislim da je vreme da pređemo u kuhinju koja je od ovog trenutka tvoja. Praviš sve što ti srce ište. Okej. Evo ga. E, reci mi ovako, pošto pravimo ta neka tradicionalna jela, od čega prvo počinjemo, u stvari, kako se zove recept koji pravimo danas? Vidi, rekao si lepo, čitao si moj blog, znaš što na kulinariji, čega najviše ima, to su pite, pogače, takav neka peciva, tako da i danas pravimo jednu pitu sa mesom, ali i takozvanu mazanu pitu sa mesom. Imaćemo jedan nadev ili premaz od jaja, kiselog mleka i ulja. Malo brašna praška za pecivo, ali to o tom potom. Prvo ćemo krenuti da dinstamo luk i da upržimo mleveno meso. Super. A da biste sve to zapamtili, evo i recepta upravo sada na vašim ekranima. Ok, dakle, od čega prvo počinjemo? Od crnog luka. Oh, dobro. Češ da plačeš malo? Ne, ja ću da se odaljem, pošto imam ovoj avokado i bananu. Bože, pomozi, samo da ne zaplačem. Kažu da je najbolja varijanta kad seckaš luk, u stvari, da ne plačeš, da daš nekom drugom da secka. E, to da, verujem u to. Ali ovaj put ne mogu, sad sam nešto zavljio. E, baš ti hvala, baš si divan domaćin. Izvinit ćeš me. Šalim se, slabo. Hvala na pozivu, u svakom slučaju, drago mi je da sam tvoj gost danas. Ne, hvala tebi. Molim te. Dobro, reci mi, znači sad stavljamo u stvari crni luk i stavljamo ga u maslinovo ulje, pretpostavljam? Jeste, može, znači i obično ulje, ali ja volim više maslinovo, ima taj neki šmekić koji volim. Koji ti je savjet? Kako ne plačeš kada seckaš luk? Nema savjeta. Proverenog savjeta za to nema. Jedino što mi je pomoglo jeste da držim kockicu leda ustima dok seckam luk. To je, ali ublažilo je. Nije mi neutralisalo totalno. A znaš što sam pročitao? Možeš recimo drvenu varijaču da staviš ka usta i da seckaš. Ne znam koliko vredi to sve, ali meni nešto ne deluje kao da bi moglo vredi. Meni to uopšte nulivo neko poverenje. Znači, sada stavljamo u stvari maslinovo ulje. Maslinovo ulje, jeste. I crni luk. Koliko smo iseckali? Jedna glavica, jedna veća glavica crnog luka i 300-350 grama mlevenog mesa. Eto, to bi bilo to. Ne mešaš ga nekad sa, recimo, belim lukom, pošto ja volim svuda da ga stavim. Za ovu pitu ne. Ne, bilo bi teško. Prejako, tako je. Pošto ima i mesa i svega, bilo bi prejako. Tako da, eto to. I reci mi, šta je danas u principu srpska tradicija? Da li se srpska tradicija i srpska kuhinja u principu održala u savremenom vremenu? Jer recimo ja ono što, kada imam susret sa srpskom hranom, to je u principu na slavama. Dakle, jedem sarme, jedem sve te neke srpske specialitete, ali retko ko u principu kao ti baš insistira na tome da se prave takva jela. Gde to može da se nađe? Gde ti nalaziš u stvari ta jela? Pazi, sve ono što je do danas ostalo u našim domovima,
znači bez obzira na sva dešavanja, istorijska ili bilo kakva, klimatska, šta god, znači to jeste srpska tradicija, to jesu srpska tradicionalna jela. Znači, da li se to zove pasulj ili sarma, to jeste naše jelo, ali je okej, nije autohtono, došlo je da li iz Malazije, da li iz Turske, nije autohtono, ali je deo našeg nasleđa i to je tradicionalna srpska kuhinja. Dobro, mislim da ovo počinje polako da... Počinje polako da cvrči i da se dinsta, jeste. I koliko mu otprilike treba vremena da se, to je ono klasično, samo da se malo požuti? Ne, pazi ovako, to je za nekih desetak minuta izdinstan luk. Malo ga posolimo zato što ubrzamo na taj način... Izvučemo mu vodu. Jeste, i ono mekša. Ne moramo čekamo mnogo. Tako da što se tih jela tiče, srpskih tradicionalnih jela, to su sva ona jela na kojima smo generacijama odrastali i koje su se do dana zadržale u našim domovima. Ako bismo se držali čisto onog slova, što bi rekli kulinari, znači šta je u udžbenicima, neka tipična srpska jela jesu čorbe, jesu variva bez mesa, interesantno, i kajmak. Dobro, kajmak je tipično srpski. Ali vidi, nije tipično srpski, jer u Turci imaju to od vajkada. Šta je sa ćevapima, sa ćevapčićima, šta je sa svim tim što mi kažemo da je naše, a u stvari posle se ispostavi, pa dobro, nije baš naše, ali mi smo ga malo dogradili. Pošto nam se luk ovako malo izdinstao i omekšao, možemo da dodamo meso. Dobro. I sada, bitna stvar je da odmah krenemo da gnječimo to meso. Dobro. Kako bi se ovo... To je znači sveže meso nije zamrzavano i tako, ali koristiš inače zamrznuto meso? Ne, ja izbegavam da zamrzavam leveno meso zato što zaista promeni ukus. Šta sad radimo? Malo biberimo. Malo biberimo? Malo biberimo. Ja mislim da ti je to zeleni biber, to ti je okej, imaš ovde i crni. Jeste, ljuckast malo onako, neka, okej mi je. A rekla si da ti se azijska kuhinja sviđa i tu oni imaju zaista mnoštvo začina. Ja sam veliki pobornik azijske kuhinje. Šta najčešće koristiš od te azijske kuhinje? Da sad izađemo malo iz tradicionalnih okvira. Pazi, moj omiljeni začin je kardamom. Uf, da. Zeleni, uopni, znači onako. O, da. Da, da. I njega koristim i u slanim jelima, ali i u poslasticama. Naročito kada spremam neke kolačiće, kekse, neke kao spekulas ili već neki... Ali ga stavljam, na primjer, i u kafu. Znaš šta, sledeći put kad budeš došla kod mene u emisiju, a nadam se da ćeš doći, pravit ću ti taj halib. Opa! To je jedan kuvajtski čaj sa kardamomom i crnim čajem. Dobro. I fenomenalan je. Ali sledeći put, eto ti mali... To moš. Da, da, da. Ja volim inače te njihove čajeve. Meni je prijateljica redovno spremala onaj klasični indijski čaj. Znači, sa začinima, biber, znači sve ono, zaista biber ide u čaj. Znači, to ja nisam nikada probao. Da. Biber crni. Crni, da. Crni. I ne smeta ti u principu taj ukus, jak ukus bibera? Ne, dodaju šećer, naravno dodaju šećer. To se kuva u mleku. Dobro. I to mora da provri par puta i da se svaki put skloni sa vatre. Aha. I onda tu valjda izgube malo ovi... ljutina i ta opora. Samo da objasnimo sada šta u principu sada radimo. Paralelno pripremamo nadev za pitu. U umućena jaja polako dodajemo 30 ml ulja. Dobro. Je li ti treba neka pomoć, nešto? Ne, ništa, evo samo polako ćemo. I dodajemo 180 grama kisele pavlake. To je jedna čaša kisele pavlake. Odnosno kiselog mleka, izvinjavam se. Kiselo mleko. Kiselo mleko, da. Dobro. S ovim primazujemo kore, a ono nam je fil. E, dobro. E sad dodajemo 120 grama belog brašna. Sad će ti da kažeš belo brašno, beži. Belo brašno, ne nikako. I dodajemo jedan... A čekaj, ili može generalno da se zameni to belo brašno sad u ovom receptu sa nečim zdravijim? Kako da ne, može sa speltom, na primjer. Eto, recimo, to je zdravo. Jeste. Stara vrsta pšenice koju su naši preci zaista koristili i to je autohtona srpska. I onda je tekstura u stvari malo drugačija i ukus je definitivno drugačiji. Bude lepljiva, bude i gušća od ovoga i lepljiva. Recimo, pošto ja speltu kad koristim, ja je obavezno mešam sa nekim drugim brašnima, pošto je ona baš zaista mnogo lepljiva. Jeste, jeste. I onda ovaj krajnji produkt ne bude baš uvek kako mi hoćemo. I umesto ovih običnih kora od belog brašna može da se koriste heljine kore. Cela pitica je u stvari gotova za nekih 35-40 minuta. I koliko dobijemo tih pitica? Od ovog fila 8 komada. Dobro. 8 komada.
Što će reći za dve ješne osobe? Boga mi za četiri. Za četiri? Vidjet ćeš kako to izgleda, to je baš bogato. To baš bude veliko, jel da? Jeste, pa dobro. Znaš šta, ja kad odem kod majke u moj rodni Veternik, ona mi sprema te sve fenomenalne stvari kojih se ja odričem ovde dok sam u Beogradu na prinudnom radu. I onda sve jedem tamo, apsolutno sve. Pa što da ne, pogotovo kada majka spremi to. Kada majka spremi, nema. I posle toga uzimam tablete protiv gastritisa. Samo kao zdrava hrana, a onda krka sve. Pa čeka, ali dođe ti taj neki dan. Ne, ja mislim da je, znaš šta, ja mislim da je to u stvari hrana za mozak. I ti ne možeš da se odrekneš definitivno čokolade i svega. To je želja. Znači moraš prosto da sebe, barem to jednom nedeljno uzmeš i jedeš apsolutno sve što ti se jede. Jer u suprotnom postoješ verovatno jedna nezadovoljna i mrzovoljna osoba. Pa da. Jeste, slažem se. Šta sad sledeće radimo? Sad ćemo pokušati da zavijemo lepo ove pite. Uj, ja bih to volio da probam. Ajde, pokaži mi jednu kako ide, a ja ću da... Ajde. Ako mi dozvoliš, naravno, da ne pokvarim nešto. Kako da ne, po Bogu. E, uzimamo malo fila. Dobro. Jel hoćeš da ga razmažemo ovde sad? Naravno. E, super, ajde onda da budemo brzi i efikasni. Ti već odmah stavi drugu koru, a ja ću da razmazujem ovo. Možeš po ivicama. Skroz po ivicama, jel? Da, skroz po ivicama. Dobro. Kako znaš da je ova kora sveža? Je li imaš nekog posebnog proizvođača koga voliš ili to odokativno radiš? Pazi, sad ne bi ja da reklamiram. Nećemo da reklamiramo. Ali ja, uglavnom, kad mi trebaju dobre kore, odem na Kalnić pijac. I na onim kioscima gde su korađije ja kupim pola kilograma za gibanicu ili za pitu ili za baklavu, ultra tanke i tu onda nema šta da brineš. I koliko one mogu recimo da stoje, a da ne budu onako krhke? Te kore mogu da stoje u zamrzivaču. Znači sad stavljamo preko jednu. Jeste, stavljamo još jednu koru i opet i nju ćemo blago da premažemo. Dobro. Evo još jedan ćoškić. Isto toliko koliko sam prvu koru, je li tako? Jeste, ovako. Znači ja ću ti samo to tu tako malo rasporediti tu. Sjajno. Tako da kad smo kod kora, uglavnom birajte proverene proizvođače, da tako kažem. Jer ove supermarkete su uglavnom već zamrzavane ili su možda već pred istekom roka. E, pa to je znači moj problem. Ja u stvari kupujem u supermarketima zato što mi je to najbrža varijanta, a u stvari subotom i nedeljom džeram pijaca je zakon za sve. Džeram, da. To je meni ono najlepša pijaca u Beogradu, pored Kalinić pijace naravno. Ali džeram pijaca je toliko mala i slatka pijaca i nekako prodavci imaju taj intimni odnos sa tobom. Jer te već znaju šta ti treba i tako dalje. Hoćemo da stavimo malo... Nadevamo, samo izvolim. E, sad krenemo ovako dijagonalno. Dobro. Vidjet ćeš zbog čega. U stvari već mogu i da objasnim, zato što pravimo, motemo pite dijagonalno. Dobro, ajde vidimo kako će to da izgleda. Je li imamo pleh na koji ćemo to da ređemo? Imamo, evo, već sam ja to pripremila. Dobro, već sam pripremila. Jeste. Sad ću ja da ti pokažem kako motaš, a poslije ti možeš sam. Evo ovako, znači prebacimo baš ono malo veći kraj. Okej. E onda motamo široko. Znači široko, slobodno, da ne bi bila onako, evo ga. E, viš sad kako smo ih lepo namazali, one su već popustile. I sad krećeš da rolaš sa jednog kraja. A, umotaš ih kao u pužića? Jeste, kao zvrk, tako zvani. Odlično. I na kraju kraj, u stvari, staviš samo ispod da se ne bi vidio, je li tako? Da se ne bi vidio. I znači pravimo mesta za 8 komada, je li tako? Znači 4-4. Jeste. Dobro. Ajde sad, evo, tebi jedna kora, meni jedna kora. Znaš šta, ja već vidim da će ovo fantastično da izgleda. Da. A dok mi sve ovo mažemo, predlažem da pogledate rubriku Da li ste znali? Super, Nale. Ovo smo sada napravili pužiće. I šta je sad sledeći korak koji radimo? Pošto nam je ostalo ovog nadeva, odnosno fila, kako već, da ga krstimo, ne znam i ja, uzet ćemo pa ćemo preliti pitice. Dobro. Da se lepo zapeče. Da se lepo zapeče i da prođu, znači bukvalno svuda u ove navoje, da tako kažem. I pošto ima tu praška za pecivo, pitice će zbog te mase narasti još više. A ovo će da služi kao vezivno tkivo da nam se pužiće ne bi raspalio. Jeste, jeste, upravo to. Znači da se nakvase lepo kore i onda one narastu. Odlično. I to bude bogata porcija. Zato ja kažem dovoljno za četiri. Biće za četvoro. Pa dobro. Zavisi koliki ti apetit, a moj je velik apetit. Pa dobro. Postaćeš u teretanu, ne brinem ja za tebe, ja za sebe brinem. Neka, neka, neka. Ti super izgledaš, znaš šta, s obzirom da se baviš ovakvom ishranom i meni je uvek to velika misterija kako ljudi koji se bave takvom ishranom izgledaju dobro.
Znaš, to je potpuno neverovatno. Pazi, ja šta god da jedem, ja ću da izgledam isto. Takav metabolizam i to je to. Takva sam, znači to. Evo, dozgo ostavimo malo ovog preostalog fila na sredinu svake, da ne bacimo, pošto nam je ovo ostalo malo. Tako da možemo da ukrasimo. I rekli smo 20 minuta na... 200 stepeni, ugrejana rerna. Znači, baš ugrejana rerna. Ako se kojim slučajem desi da pitice porumene više nego što bi trebalo... Sjajno. Samo prekrite pek papirom ili alufolijom od ozgo i ostavite, znači, neka se to još malo dopeče. Da, ali da ne bude onako neka ružna boja brown, ovo ono, prepečeno, nego da one budu samo rumene. Super. To je to. Stavljamo pitice u rernu, a mi gledamo sada Save dana. Verovatno vam se često desilo da vam se uprlja daska za sečenje i da ste mislili da je nikada više nećete povratiti. Međutim, varate se. Postoji jedan odličan savet kako da očistite uprljene daske. U pitanju je kombinacija soli i kombinacija limuna. Na prljavu dasku stavite dosta soli i zatim samo protrljajte polovinom limuna. I kao što vidite, mrlje apsolutno nestaje pod ovom kombinacijom. Ostalo je još samo da je operemo vodom, ali daska je u svakom slučaju čista. Mazana pita je već gotova. Prošlo je nekih 20 minuta. I izgleda stvarno fantastično. Bravo, Nale. Mislim da smo zajednički uradili jedan odličan posao. Slažem se. Vidite kako to izgleda. Pa, evo ga. Evo, upsa. Evo ovako. I sad ćemo samo da ga aranžiramo. Jeste, evo ovako ćemo, jel? Tako je. Opa. Pazi, samo da se ne... Ja sa prstima nema. Da se nema, nema, bez prstiju ništa. Pa u kuhinji ja generalno ono... Vidi kako izgleda. Da, evo ga. Fantastično. Ovako tri, tu možeš. Svaka čast. Bravo. Izvolite. Mislim da je vreme da krenemo za sto i da probamo ovu fantastičnu mazanu pitu. I jao. I jao. I jao. A sad... Da se poslužimo. Ah, navali. Znaš šta, mi smo pripremili eseg, ali srpski običaj kaže jede se isključivo rukama. Prstima najslađe. Prstima najslađe. Evo, posluži se. One su se već dovoljno ohladile. Hvala. Ja ću ovako malo da je razdvojim. Odlične. Je li dobra? Pravi onaj ukus kako prave naše majke i naše bake. Fantastično je. Hvala što si bila gost u mojoj emisiji. Hvala tebi na ovako dobrom ručku. Dolaziš mi opet? Kako da ne, uvek. Super. I vidimo se u sledećoj emisiji Mr. Kitchen. Ne znam da li ste gledali film The 100 Foot Journey ili na srpski prevedeno indijski začini na francuski način. Priča o pet osnovnih sosova koje ljudi nazivaju majke svih sosova. Bilo mi je užasno interesantno da dovedem jednog profesionalca da nam napravi svih tih pet sosova jer su ti sosovi upravo osnova savremene današnje kuhinje. Sa mnom u kuhinji Lazar Bogosavljević. Lazare! Dobar dan, dobrodošao u moju emisiju. Krenut ćemo sa bazom za bešamel sos. On je nekako možda i najpopularniji, bar se ja sećam onako od malena. Ono što ćemo sledeće pripremiti jeste velute sos. Laki, svaka ti čast. Napraviti ovih pet sosova, pet majki sosova za ovako kratko vreme, to je zaista veliki poduhvat. Dokazao si još jednom da si profesionalac. Hvala ti puno što si bio u mojoj emisiji. Meni je ostalo još samo da probam te sosove. Hvala.